Čuli smo za sastanak koji se večeras održao u centrali SNS-a. Kažu da je bio naporan, težak. Šta možete vi da nam kažete o njemu? Ništa sem onoga što ste već preneli. Šta sam imao, to sam rekao. Ukoliko predsednik Vučić ostane pri svome da podnosi ostavku, mislim da je to i kraj Srpske napredne stranke i kraj karijere koju je Srpska napredna stranka imala na političkoj sceni Srbije, a mislim da nakon toga sledi nešto što je najcrnji i najgori mogući scenario za Srbiju, koji ne smem ni da zamislim, ali teško je veče bilo, razumite me, šta sam imao rekao. Gospodine Glišiću, nisam vas shvatila, da li je predsednik Vučić na sastanku rekao da će podneti ostavku, najavio je, ili je rekao da će u nekim, pod nekim okolnostima to učiniti? Da će podneti, ali ukoliko je podnese i ukoliko ostane pri tome da je podnese, mislim da je to... da je to nešto najgore što može da se desi Srbiji. Hvala vam što ste se uključili večeras.